Šredingerova mačka drugi put. Čuli ste vi već za tu Šredingerovu mačku, to se priča nešto kao neki eksperiment u kvantnoj mehanici i tako dalje. Sve te kvantne stvari su vrlo onako apstraktne, začuđujuće, i, ali mogu da budu vrlo korisne ako se ovlada tim znanjima. Mi znamo da postoje sada i radi se na tim kvantnim kompjuterima, koji bi mogli istovremeno da rade mnogo više operacija i tako dalje. Znači, ne ono simultano jedno za drugim, nego baš da bude istovremeno. Čemu se radi u ovom eksperimentu? Erwin Schrödinger je u stvari još 1935. godine izmislio taj eksperiment, da kažem, setio ga se. To je jedan misalni eksperiment. Radi se u jednom sistemu, potpuno izolovanom, koje je zaštićeno od svih spoljašnjih kvantnih dekoherencija, kako se to stručno kaže. I unutra, u tom sistemu, se nalazi jedna mačka, nalazi se radioaktivni izvor, znači koji može da stvara radioaktivne čestice, jedna bočica otrova, Geiger-Müllerov brojač i sve to povezano u jedan mehanizam, jedan zanimljiv mehanizam. E sad, šta se dešava tu? Dešava se to da ako se stvori jedna radioaktivna čestica, oslobodi se, znači dođe do nekog Geiger-Müllerov brojač izmeri, recimo da je došlo do zračenja neke radioaktivne čestice, tada se aktivira taj čekić, pada na bočicu, razbije je, bočica je puna otrova, taj otrov izlazi, počinju neke isparenja da izlaze i onda mačka dolazi u kontakt sa tim. Znači, čujte, radi se o jednom kvantnom eksperimentu. Postavlja se pitanje, šta se sada dešava sa mačkom? Da li će preživjeti, neće ili nešto treće? Takozvana kopenhagenska interpretacija kvantnog efekta kaže da mačka može da bude istovremeno i živa i mrtva. Znači, ne ili živa ili mrtva, nego i živa i mrtva. A ako bi mi pogledali u tu kutiju, odnosno taj sistem, tu garažu u kojoj vršimo eksperiment, mi bi jednostavno mogli da vidimo samo jednu od te dve varijante. Mačka ili mrtva, ili je živa. Znači, ne može da bude i jedno i drugo. Ili ni jedno, ni drugo. Ovde se postavlja pitanje kada se ta takozvana kvantna superpozicija završava i kada se otvara neki ulaz u taj realni svet. Naravno, otvara se jedan novi predmet teorijskih rasprava i interpretacije kvantne mehanike. Naravno, tu može dolaziti do sukoba mišljenja, do raznih, grubljih i argumentovanih i bez argumenata suočavanja i sučeljavanja. Jedan vrlo interesantan eksperiment, zato što mi u realnom životu znamo da čovjek može ili mačka da bude ili živa ili mrtva, pa da smo često svedoci raznih čuda. Kada neki ljudi ili životinje koji umru, klinički, medicinski, bude konstatovana smrt, posle izvesnog broja minuta, sati, pa možda čak i dana, oživi. To je neverovatno. To možemo da objasnimo s jednog kvantnog, znači stručno-fizički, s jednog kvantnog stanovišta, da u stvari taj čovjek koji je bio mrtav, u stvari nije bio mrtav, nego je bio živ, ali u nekom čudnom stanju. Mi znamo da ako mozak ostane duže od jednog minuta bez vazduha, on umire. A šta je sa onim roniocima koji vade bisere? Pa skoči u vodu, zaroni, pa ga nema 5 minuta, 6 minuta. Izroni, izvadi biser. Kako on je umro? Kako možemo bez vazduha? Kako mozak može bez vazduha? Pa sve se može. To je interesantno, ali nas interesuje stručno jedno fizičko objašnjenje. Naravno, i ta kvantna mehanika ima svoje ograničenja u smislu ljudskog uma. Ljudski um je, ima velike potencijale, ali toliko malo zna. To je ta priča o Šredingerovoj mački. Pozdravljam vas puno. Vidimo se sledeći put.